iz ugla nekih ljudi. Prvi svjetski rat još nije završio. Tako da je ovaj... Eto, to je, da li smo sad mi bežali, ili smo se povlačili po sporazumu, ili kako već, to svako gleda iz nekog svog ugla. Da li je to tako ili nije. Narod jeste bežao. Znači, narod je bežao, koliko su genogenosti, to je strašno. Ostavili su sve što su mogli i bežali. Gole glave. Gole živote da bi pospušavali. E sad, samo da se vratimo na pitanje zašto je država dozvolila da oni tako kopaju te rovove, da zauzmu, ne znam, neko kaže da su držali 2/3 Kosova i tako dalje. Sigurno su držali toliko. Sigurno su držali toliko. Znači, u prvom trenutku mi kad smo došli, sigurno su držali toliko. Misliš na 98? Na 98, da. Da, kako da ne. Znači, jednostavno, niko nije postupao onako kako je trebao. Znači, ako su znalo ko su vođe separatista praktično, oni su mogli da budu hapšeni svaku noć po njih 4-5 i to bi se verovatno u nekoj meri smanjilo, da ne kažem sprečilo. Kad skloniš kolovođe, ovi ostali će verovatno da stanu, dok ne nađu nove. Nove vođe koje će ih povesti. Pa onda i njih, ako se to znalo. Kako je moguće da mi dođemo na neko brdo gde je takav sistem rova, tranšeje i bunkera, to nije moglo bude iskopano za 3 dana. To se može kopalo 6 meseci, ali za 3 dana nije moglo. A mi smo tipa tu 2 meseca. Znači da 4 meseca pre nas, da je to bilo iskopano, možda još februara. A mi smo tu sad došli jula. I kako moguće da niko nije, a onda dođe do podatka da u neka mesta naseljena u okolini Lupan Đakovice i tako, da vojske policije nije ušla 20 godina. Ja se pitam zašto, kako je to moguće? Kako je moguće da u neko, na srednjem mjestu, na teritoriji ove države, da vojska i policija nije imala nikakvu kontrolu? Oni su nama dali karte koje mi nismo, to se uopšte nije poklapalo stanje na karti i stanje na terenu. Sa tim kućama koje su, to je pravljeno, to su totalne razlike bile. Eto da, ja se sad pitam kako je moguće? Neko je tu odgovoran. Neko treba da se pita, mislim, ti ljudi su već odavno, verovatno, debeli u starosti. Da, ali eto to, kad su rekli da je kraj rata, da se potpisao Kumanovski sporazum, da li se osjeća možda neki gorak ukus? Da, naravno. Tešku gorčinu koju nosimo svi dan danas, što ja smatram da nisam dao svoj maksimum, sam trebao još, ali ovo, eto, nije bilo prilike. Eto, nije bilo prilike i to je to. Da je bilo prilike, pa i ajde nekako. Svi smo bili spremni, znači, na bilo šta, na bilo koju cenu da platimo, ali opet nismo vojnici, radimo po naređenju i po naređenju pretpostavljene komande i to je to. Nema tu... Razlika je, vrlo je tanka nit između vojske, između samovolje i samoinicijative. Znači, to je vrlo, vrlo tanka granica. Da li je nešto samoinicijativno ili samovoljno. Tako da onda se ta granica se pazi da se ne pređe. Da. A vrlo je lako.